I pozvani ljudi Stefanci kanal Stefan PC, a danas igramo Roblox. Znači, krenuli smo. Nalazimo se u ovom Pokemon Go. Imamo para 280. Sad idemo vamo da kupimo nešto. Ovo. I imamo nešto 55. Možemo kupiti, uzet ćemo ovo 120. I ostane mi 5 coinsa točno. Znači sad imamo još 150. 155. A ovo košta 500. Ovdje. 5 Pokecoins Game Pass. Cancel. Znači, mi ćemo samo nešto sad odraditi. Ovo je samo 85 coinsa. To ćemo uzeti. I idemo do... Idemo do onog tamo lika. Možda nam i otvori. Ako nam otvori, onda ću mu pokrasti one gore sve stvari. Još bolje, jel da je? Samo da nije stavio onako kao što ću ja staviti. Ne može unići da odmah bi umro. Neki Mario je ovo. Stavio je. Ajde nek mi... Evo ga. Čije je ovo? Čekajte samo malo da vidimo. Čije je ovo? Metar 200. Please. Evo ga. Hello. Zašto naša svetinja nastrada? Ljudi, evo imamo 3003,6k i sad ćemo uzeti samo ovo. Sad ćemo 100 put brže dobivati pare. Evo, gledajte sad. Sa 2200 na 2680. To idemo vamo. To, tako. I treba će nam još... Ovaj test 5000 ću uzeti. Imamo sad tu 3000. Evo ga. 6. Uzet ćemo ovo.
I sad, neko nam je se približio skroz, ali ne znamo tko. 4000. Uzet ćemo 4000 da vidimo šta je to. Ovo. Da vidim. Ovo mi je trebalo. Ovo meni treba. To! Evo lik. Da mu odključam. Ljudi, ne znam da li da mu otvorimo ili da bude otvoreno. Neće vrata. Evo će. Bim bim, zatvoreno. Šta ćeš? 21.000. Ima li šta od 10 ili... Ima ovu. Ovo nismo još uzeli. 10.000. Ovo. Ima da nam bude isto svetnja. Ste čuli? Isto svetnja. A pogledaj sam poda. Pod te vodi još. Vidi. Zašto moja svetinja ne strada? Nema ništa više jeftino. Sve skupo. Mogu proći ovdje, gore. Aj, čučni. Alt. Ctrl. Alt. Ništa. Koliko ima para na kešu? 8. 16. Uf. Koliko sad? 2 nešto. 7, tačno. Evo ga. Treba 7,5. O daj, pošto niste... Evo ga. Imam 10k. To mačko. Vidi je. Vidi mašine. Jesi vidio? 6,3. 7,1. Ajde uzmem ovo. Koliko? Koliko je 10,5? Aj, hvala ti si brš. Tako. I ljudi, veliki pozdrav za mog prijatelja Daniela i Andreja. Biće od Andreja Biljake link u deskripciji njegovog kanala, pa mu posjetite kanal. I veliki pozdrav za Daniela Ančića. I ljudi, idemo još samo malo nadograditi. Pikachu, daj mi poke loptu, daj mi poke loptu, ej. Da ufatim Pičkačua. Pičkaču, moj si, Pičkaču. Moj si Pičkaču, nisi moj Pičkaču. Tako, koliko imamo sad? Aj, 1000 i dosta će nam biti.